ευχαριστεί. Prolazi mi mladost, ne dolazi sreća, neću da se predam, na redu je treća. Pa gradim, drače dragoljube, dragi, drače dragoljube, dragi, drače dragoljube, dragi. Dobro ljudi, ko će ovo da plati? Vidi, tačko, molim te. Gde ćeš bio, će prođeš kroz mene. Života, molim te. Šta tebe da nisi pišao na trnjeve? Galina se takmiči. Napravila u šatru haos. Antilopa je dovela. Rezultat. Vidi ti, Vika života, drago mi je što si je našao. Ja ću da dođem nekako kući da uzmem decu i da ih vodim. Gde da ih vodiš? Vodit ću i negde. Da ja tu i oni. Šta bunceš mi? Ti mi kod nas raka popila mozak. Pa šta ja da kažem? Ženim se u 60 godina, ne kuće, ne mače, nema. Ti si mi jedini rod i najbliži rod. I sve ono niko i manje što je na sreće tebe da stane. Ovika, kako ne razumeš, bre, ne radi se o tem, bre. Ali o čemu se radi? Vidao sam mojega sina Stevicu. Mojega prvenca. Lepak je upisan. Bitak i jablan. Slika mu ravna nije. Očik i na zejtinu, na ikonu da ga meteš. A na tu ko noša širče, te ga samo nađe. Oni brčiće me to i šeta devojku tože. Kad mi je umrla prva žena, oni ga odveli u Nemačku. Zamerili mi što sam se ženio drugi put. Krili ga od mene. A ja sam posao dukat, to rekao. Za sreću, dukat sam upratio za njega. Oni ga vratili. Vratili dukat?
Izračunao sam ujka, znaš šta, danas na Mitrovdan, on ima tačno 18 godina i 37 dana. Nemo da plaćeš ujko, molim. Što, nema neku usrednu motku, sam pa vas izlupa ovde. Nemo da plaćeš ujko kad te molim. Mene ne pamti kad se ovako plakuje. Ne vrijeme. Stevice, sine, gde nauči ovo? Aikido, stari, vidiš samo kako bacam Nemce. Jesi povređan? Jesi video kako sam ih sve skršila? Video sam. Samo te sam gledao. Ne sam ih sjemala. Ali vidio sam i to kako si. Jedan, drugi. Po volji Božjoj danas venčavamo raba Božijeg Stevicu, rabu Božiju Milicu, raba Božjeg Dragoljuba i rabu Božiju Galinu.